popijemo jednu kafu, mi ovako na Skype-u, moramo da popijemo jednu kafu, jer naša se ljubav rodila u Skype-u. Veliki pozdrav ekipo, dobrodošli u Pakao Teretana, ja sam Miloš Stojanović, vi gledate kanal Čim Hell. Dobrodošli u novu epizodu podcasta emisije Nije lako na Skype-u, ali pre svega, srećna vam nova 2022. godina, kao i povećni praznici. Da ste mi živi, zdravi, produktivni, da napredujete, da boli meso, one tetive i kako to već ide jeli svake godine. Da ne dužimo dalje, moj današnji gost je pravo čudo od čoveka. Momak je na pragu 40. rođendana, a izgleda nikad bolje u životu. Postiže neverovatne rezultate kako u teretani, tako i na bodybuilding bini, a sve to radi prirodno. Teško za poverovati, naravno, ali svakako zanimljiv razgovor između mene i ovog gospodina, a u pitanju je Aleksandar Cvetković Cvele. Uživajte. Do jaja, do jaja. Ajma, burazeru moj, kako si ovih dana? Pa dobar sam, radim, tu sam u jednoj teretani, radim kao trener i to, imam smenu, imam i te personalne i sad sam krenuo neku obuku, neki stretching, nešto radim, išao sam danas to malo da savršavam i okej, ide sve super, što kažem. Kako si ti? Dobre, brate, hvala na pitanju, evo, zadnjih mjesec dana se borimo sa zdravljem i ja i supruga i deca, znači, šta je i kako je vreme došlo, nemam pojma, ali znam da smo slabiji nego ikad, ali sad smo već bolji. Ovako što se treninga tiče, to, tu greške nema, onako. Kaži mi, sem privatnih i sem teretane, baviš se ni još nečem ili je to je full time? Pa u suštini da, za sad to sam, što kaže, skoro sam počeo tu, sam se ponovo vratio tu neku bodybuilding priču, tako da je to je to, teretana ti personalni, malo online i tako. Kažeš, vratio si se, ili to bila neka pauza za koju ja ne znam, s obzirom da znamo da si 20 godina u ovoj priči, ako ne više? Pa da, znaš kako, ja sam imao tu takmičarsku karijeru, sam počeo 2005. godine, još takmičao sam se 2005. 6. 7. i 8. i onda sam pravio tu takmičarsku pauzu sve do ove godine, brate. Wow. Čovječ. Nisam bio sam van, što kažem, možete reći da sam bio sam van tog nekog bodybuildinga, nisam bio ono skroz van, ali nije to bilo ništa redovno od treninga u teretani, sve sam nešto povezivao po mjesec, dva, najviše ono tri mjeseca da sam spajao to, ali bio sam ono aktivan, bavio sam se tim nekim, što kaže, radio sam u tom nekom isto i turizmu, aktivni turizam i to, i imao sam tu, što kaže, i sreću, pogodnosti da sam živeo u nekim krajima gde je topla klima, pa sam dosta te morski sportovi, voleo taj kajak, sam dosta vozio, plivanje, to ronjenje, onaj snorkling i taj neki aktivni život, stalno sam ja, uvek sam gledao tu šta jedem, nikad nisam jeo to neke gluposti toliko i imao sam taj neki sportski, što kaže, može se nazvati stil života i to, tako da, ali ozbiljnije ono teretanu i to do ove godine je bila, kako je krenula ova korona i to, tu sam krenuo nešto malo da treniram u kućnim uslovima i prošlog novembra sam ušao u teretanu. Ja, čoveče, pa to je jako interesantno, ja sam imao utisak, a vjerujem i mnogi, da si baš u kontinuitetu sa onako baš jakim treninzima jako dugo vremena, što je za pomisliti jer imaš nevjerovatnu formu zrelost pre svega, koja je li dolazi s godinama. Kada smo spomenuli godine, kaže mi koliko godina imaš i odakle si? Sad trenutno 30, ja ću mene trenutno, 39 godina, 82. godište sam, rođen sam u, to je bivša Jugoslavija, Republika Hrvatska, Nova Gradiška mesto, odrastao sam u 10. godine sam u Šapcu, tu sam završio osnovnu srednju školu i najveći deo života sam proveo u Šapcu i trenutno sam isto u Šapcu, mislim, živim. Kaži mi, u tom periodu kad se nisi takmičio, da li si bio aktivan na takmičenjima kao gledalac, kao neko ko vodi ekipe, ima takmičar i tako to? Pa tu i jesam bio aktivan, doduše do neko vreme, znam,
I onda kad sam bio sa jedno vrijeme, sam živio u Crnoj Gori, tamo ne znam, do 2015. I u početku ja kad sam to išao, kad sam se bavio tim takmičarskim bodybuildingom u Šapcu, nije bilo nešto takmičara, čak onako ti bilo je par ljudi koji su se bavili nešto malo ozbiljnije to, sa time i bilo je nekih takmičara bivših tamo iz 70-ih, 80-ih i to, ali u suštini nije bilo nikoga. A tad kad sam se, onda sam se vratio iz Crne Gore Šap, bilo je, podavila se ta neka ekipa sa Milan Trifunović, Srba Lazić, Slobodan Grujičić, Nikola Jovanović i onda sam sa njima počeo da treniram i čak smo te pripreme jedne, to je mislim, 2000, oni su taman već počeli, taman 2014. 15. su im bile te neke debitantske sezone i onda sam ja počeo malo da treniram sa njima i te pripreme smo zajedno, ja sam im vodio treninge 2016. sam proveo sa njima tu. Mislim, odatle, tu sam i tebe, mi se nešto preterano ovako znamo se, što kaže, više izviđenje, malo smo nešto pričali, nismo nešto bili toliko, nismo imali ni situaciju, ali znam da si dobar si drugar sa Srbom Lažićem i sa Grujičićem Slobodanom, tako da oni su pričali, što kaže, dosta lepo tebi, a i pratim, reko, tvoj rad preko interneta i stvarno taj kanal je stvarno dobar i može stvarno se nauči dosta ovako interesantnih stvari. Gledao sam tvoje kad objašnjavaš vežbe prvenstveno i to i uopšte kompletan ti je kanal, znači imaš i odgovaraš i na pitanje, tako da stvarno svaka čast kida kapu. Hvala Burazir, ova par pitanja koja sam ti navio back to back su bile upravo to što sam hteo da budem siguran, jer ja stvarno ne pamtim da smo nas dvojica, da smo se sreli ikad, ali tek pre par dana ja se setim jedne scene 2017. možda 18. Srba nastupa, ne znam tačno gde, pikuje za svetsko, za evropsko, nema pojma. Da, i ono što kaže, ja sam ga bojio i zagrevao. To. Ja pamtim, priđem da vidim. Tako da, što kaže, pa me ljudi ne... Da. Ja priđem da ga pozdravim, da mu naravno da pokažem divljenje njegovo i tankoj koži na stomaku i tu sam, mislim, video tebe. Doduše, vi naturalci kada ste obučeni, vi ste kao civili, znači niko ne može da provali da ste u treningu ili niste. I onda godinama kasnije, do pre neki dan, znači to je bilo mnogo davno, ti si ušao si u hype, opasan zadnjih nekih pola godina, ja bih rekao, što se tiče ove tvoje pripreme pre svega, znači ljudi su, baš što se kaže, digo se baz oko tebe. I kad sam ja skontao kao, čekaj bre, ovo je jako ozbiljna priča, mislim, jako interesantno za čuti pre svega, jer imaš jako puno godina iskustva, odjedan put se pojavljuješ, pa ispada da si bio i na velikoj pauzi. I znate, ekipa koju poznajem ja, znači Srba, Sloba, to su drugačine jedne. I interesantno je da si ti proprati u Srbu u njegovim najboljim danima karijere, tako da to je... Da, bio uz mene, isto pratio me, što kaže, zahvalio, spala mu na tome ovako javno, a što kaže i ono, ja sam tu, mi smo, volimo taj sport i to, što kada si sam, ono, jedni za druge bi, što kaže, maksimalno smo tu podrška, tako da, mislim, to je. Bez toga ništa, realno, pazi, kada ste već tim i znate ko šta prolazi, glupo je da se ne stvori takav odnos i takva hemija, pun intended, između ljudi. Interesantno je da, na primjer, kad smo već spomenuli Srbu Lazića, koji je, kažem ja, u mojoj glavi zamišljam Hall of Fame balkanski men's fizika, on je tu, znači first ballot, znači jedan od najboljih, i ti i on ste iz Šapca, odnosno zajedno ste iz te sredine veći deo života, jel? I obojica nerealne forme imate, znači nerealne forme. Daj da vidim mi tu šta se tu dešava u toj teretani, da li postoje neke posebne metode ili se baš pogodilo da obojica imate neverovatnu genetiku za, odnosno potencijal za ostvarivanje tako brutalnih formi, pričamo naravno o niskom procentu masti. Pa, znaš kako, ima dosta, da, što kažeš ti, do te genetike, to, ali
i ja mislim, smatram da ima dosta i do, i do tog treninga i uopšte te dijete i strajnosti, znam i moj slučaj i Srbin i uopšte i Slova isto, i on je pravio isto forme i Mima i svi što smo, što smo trenirali, smo držali smo, ona, kad neka dijeta je zacrtana, to je to, nema varanja, nema ni, ni grama, ne, kad krenu pripreme dijeta, ta nema čit, ono, dana, čit mila, znači to je sve do kraja čisto, a pre, trening isto je stvarno, stvarno, ne, sad su kaže da glupo je za sebe da pričam, ali ti neki, taj neki pristup treningu i uopšte ozbiljnost i svemu, celom tom procesu je stvarno na veoma, veoma visokom nivou, tako da ima i do toga. I dosta, recimo, ja sam, ono, zastupam te neke, dosta visok taj intenzitet treninga, male te neke pauze, dosta super setova, dropova, dosta, dosta serija se tu radi i verovatno i do tog treninga, mislim, u ovom slučaju 100% pravi tu neku formu i mislim da na taj način mogu dosta više i da sagori kalorija i da se nekako svoj organizam napravim da, da ga, što kaže, u taj neki mod ubacim, da ga programiram da, da sagoreva, sagoreva masti i da, što kaže, bude što, što, što krti mišić i taj neki kvalitet, gustina i mislim da ima, naravno, na prvom mjestu mislim da je nad, bez genetike ništa, ali uz tu genetiku da se, da se ovaj posloži i taj trening otprilike koji ti odgovara, meni uvijek odgovarao takav neki tip treninga i uvijek sam tako i trenirao, tako da kažem, to je taj pristup, dijeta nas se ne vara ni malo, uvijek treninzi da se rade maksimalno i to je to. Znači, vjeruješ da kroz trening s tegovima koji je jako intenzivan sa jako kratkim pauzama između serija, ti bukvalno dižeš dižeš ovaj ritam, metabolički ritam kasnije kada završiš trening, ono kada totalno da, i on nastavlja, da organizam nastavlja da pošaljemo te takve signale da on bukvalno nastavlja da sagoreva i da gradi mišići, da, da pravi to ono što, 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 što želimo. I dosta je isto taj bitan, po meni je taj isto taj pristup, neki taj, kako bi to nazvao, neki taj mentalni taj pristup i ta neka mind muscle konekcija, ali ne samo u toku treninga, nego da konstantno šalješ tim mislima signale telu, uopšte želje, šta želiš od njega, da mu daješ do znanja. Ili kad si u tom nekom procesu, pogotovo procesu priprema za takmičenje, da si i mislima stalno u tome, bukvalno razgovaraš sa svojim tijelom, šalješ mu, recimo to je pogotovo kad si pod nekim tim, pod treningom, pa ti malo i upale, pa radiš ta istezanja, odnosno rastezanja, kad prilikom pozinga i sve to razgovara sa, sa telom, sa mišićima, šalješ im bukvalno signale šta želiš, na, kao hoću ovdje da mi bude dublja separacija, da izađe, onda radim i specijalne vežbe za to. Isto kad radim na treningu, svaki, svaki deo mišića gledam da pogodim, da svaki deo, znači kako biceps ima dve glave, ovaj, ovdje ovaj brachialis, to da pogodim, svaki taj deo da odradim po neki set, jednu vežbu ne, sa malo jačim težinama, to i jedna vežba, ono, neki super set, drop ili već kako za gigantsku, za, za, za svaki taj deo, za svaki mišić bukvalno, i ne samo za mišić, nego za svaku, svaki deo mišića se radi, taj, pogotovo neke koje, on, naravno svaki čovjek je, svaki čovjek je drugačiji, naravno nekom treba, ne znam, gornji deo grudi više da se radi, onda potenciramo na tome ili uvijek analiziram dobro svoje tijelo, vidim šta hoću, tačno zacrtam šta hoću, onda napravim taj neki plan kako to da, da, da ostvarim, naravno. Znači, duše nisam ja više to u glavi stvaram, to nije ono da sad nisam od onih što nešto mnogo pišu i što planiraju, ali u glavi uvijek imam neki plan i onda uvijek improvizujem. Znaš i sam, pogotovo u nekim teretanama, jer ti da dođeš, sad si isplanirao, odradit ćeš nešto, ono je zauzeto nešto, uvijek moraš da imaš neku opciju da, da promeniš nešto, da improvizuješ, da kreativnost, ali tu isto ono, uvijek imaš dve, tri opcije, znaš sam, za svaku, svaku taj mišić možeš bar da imaš dve, tri, pet vežbi ili što više vežbi, a naravno isprobaš koja ti vežba radi, kako i... Jasno. Kada si malo pre spomenuo,
prva vežba intenzivna, a zatim idu ovaj, recimo malo lakše vežbe ili ajde, izolacione sa tim tehnikama kao što su gigantske serije, super setovi. Znači, da li je to ta formula za uspeh u koju ja verujem? Znači, prvih par vežbi da to bude ovaj, bazirano na intenzitetu, sa pravilnom formom, naravno, ovaj, bez previše opterećivanja, da li si odmorio, šta znam, 40 sekundi, 60 sekundi ili 2 minuta, 3 nije bitno, nego da kad uhvatiš šipku da je to to, da si dao sve od sebe i da je tu, da si se tu testirao muški, a zatim kada si već naneo tu štetu, 80% onih zadnjih 20%, finiširaš sa tim nekim finesama i tim tehnikama. Da li je to to u principu? Pa u principu da, to je ta neka filozofija i koju i Miloš Ačev ono, zastupa, to sam, ja sam dosta ono, mislim, proučavao sam sve te, uglavnom pre je to bilo, mi smo, ja sam ta generacija, nije bilo toliko na internetu, toliko podataka, uglavnom sam čitali te neke časopise, onda se uglavnom imao intervjue sa tim nekim najvećim imenima iz sveta bodybuildinga, Coleman, Yates, Flex, Charter, Seminar i to, i uz tih nekih primjera smo onda učili i dosta ovaj, taj uticaj na mene je imao i Šačev sa tom njegovom filozofijom. On isto tako koncipira taj trening da na početku se odradi ta neka više zglobna, to jest neka ta vežba gdje možeš da i da odradiš i visoko intenzivno, da i sa nekom većom kilažom i onda kako trening odmiče, polako se ubacuju neke, recimo ja sam dobro svako malo modifikovao, uzeo sam i od, ne znam, od svakog po nešto što mi se svidio, isto ono, isprobam, ako primetim da je dobro, ubacim u svoj taj neki sistem. Ali je dosta sličan sa tim sistemom koji je, mislim, otprilike koncepcija je slična, tako što on ima taj početak i ima onda posle te neke gigantske. Ja sam recimo sad, kad bi, pošto u prethodne periode dok sam se spremao sad zadnjih godinu dana, uglavnom sam išao, to su bile sve te neke takmičarske pripreme. Ja sam krenuo od februara tamo za to evropsko, onda balkansko je bilo nešto krajem, sredinom 6. mjeseca i onda sam imao pauzu od mjeseci i pol dana i odmah smo morali, odmah sam krenuo pripreme za jesen deo, za prvenstvo, odnosno za svjetsko i nisam imao toliko ni prostora za tu neku izgradnju mišićne mase i toga, uglavnom su, tad nisam toliko ovaj, išao na početku te ovaj, te vežbe sa nekim velikim težinama, znaš sam kad je ono, kad dosta smanjiš i taj procenat masti i to i nisam teo da rizikujem neke te ni povreda i plus nisam ni imao nešto mnogo ni snage jer sam polako se, tek sam se vraćao u taj neki ozbiljniji ovaj, trening i polako sam gradio, dok recimo sad sam imao malo više prostora i kako sam završio ovaj i taj jesenji deo sezone i krenuo sam baš sa tim na početku, ako je to ne znam grudi, radi se bench, radi se 4-5 serija sa nekim većim težinama, ali to isto ne idem neki sad neko ekstremno, čak ne mali broj ponavljanja, znači ispod 4-5, malte ne, ni u jednoj vežbi, čak ispod 6 recimo, uglavnom držim, ono, po meni je neki niži broj ponavljanja, jer nije mi ovaj, mislim, vjerovatno onda je taj neki efekat, ali jednostavno mnogo je malo je rizičan, tako da se izrazim. I onda gledam da uvek tako držim od 6 do 8, da mi to bude neki najniži broj ponavljanja, ali ne idem nešto ni pretjerano u nekim vežbama. Do sad sam otišao mnogo široko da počinjemo tako sa tim vežbama sa, što bi ja nazvao neke kao težinske, znači za noge je to čučanj, za leđa, mrtvo dizanje, veslanje, u pretklonu ili te veslanje i onda kako odmiče trening, još sljedeću vežbu možda ubacimo da li neki drop ili super set, to su mi recimo omiljene te neke napredne metode i onda obično pred kraj treninga odradim jednu 3-4 serija, neku gigantsku ili neki 3 seta, ali tu već ide malo veći broj ponavljanja i uglavnom neke te izolacione vežbe. To je za sad i stvarno se pokazalo dosta dobro. Ovaj, i pre sam primjenjivao taj princip, sećam se i pre dao rezultata, pogotovo sad mi daje baš dobar rezultat, tako da, i da, dosta ovaj, svaku vežbu uglavnom
radim, mislim, nije to neki sad možete reći otkaz, ali je ono do granice bola i to preko bola da ide i nije ona neka forsirana ponavljanja, ali je kao što je baš sam gledao skoro, mislim juče sam gledao, znam da dosta ceniš Tom Placa, on je rekao kao kad misliš da je kao gotovo, uvijek ima još pet ponavljanja, znaš, tako da ono, to je otprilike to, idem do nekih ti jedno, dva ponavljanja od tih pet možda, ono. Trudim se da uvijek idem da jako, ne znam, po meni ono je, dok jesu to neke kao naučne stavke, kao da ne treba ići svaku seriju do otkaza i sve to, ali, ali po meni isto nisu naveli šta je to otkaz, znači nekog je otkaz čim počne malo da boli, i to nije otkaz, dok recimo vidio smo Tom Plac ili Dorian kad trenira, to je ono otkaz, kad on imaju u glavi, je Dorian je to pričao da se ubati da mu neko drži pištolj u glavu ili da će mu pobiti porodicu ili tako nešto da mora dodaje, dobro, to su baš ekstremi, ne treba baš ni ići u toliko daleko, ali ako hoćemo te neke ekstremne rezultate, moramo se služiti nekim ekstremnim metodama sad. Ja nisam baš ono zagovornik sad, ne treba ni te ekstremne rezultate ni postizati, baš, mislim, ekstremno je to Mr. Olympia, taj pro level, to je već otišlo predaleko, ali ovako za neku normalan trening, za tu neku normalnu građu, atletski taj neki, mora se ići jako, ne može da se nešto se štedi, da se nešto mora da se trenira onako baš fino, da se napravi taj dobar stimulans da bi mišići odreagovali. No jasno kakvi sad što si rekao to za otkaz, mislim, toliko je nezgodna ta definicija otkaza, zapravo ne postoji definicija otkaza, jer totalno je drugačiji otkaz kada nemaš više u rezervi, a odradio si 4 ponavljanja na benchu, na primjer, znači neka velika težina 85-90% od jednog maksimalnog i dižeš ga 4 puta i ne možeš 5. put, taj otkaz nije isti kao otkaz kada si otkazao na 11. ili 12. ponavljanju, nemaju veze jedan s drugim. Ali da. u principu svaki od tih postignutih maksimalnih eforta ima neki svoj doprinos u tom stimulansu i tom signalu da mišić krene da raste. Jako zanimljiva priča, uživam, apsolutno, znači puno godina iskustva imaš iza sebe. Kaži mi ti početci takmičarski 2005. Kakva je bila scena? Kako se, otkud ti ideja da se takmičiš, koliko si već staža imao tu, verujem, tu je bilo sigurno već 3-4 godine treninga, možda i više. Pa, znaš kako, recimo, prvi moj neki susret sa teretanom, da sam krenuo teretanu baš, imao sam pre toga nešto, neke tegove, nešto malo, ali 99. to je bilo, sjećam se da je bilo ono, nešto, kako sam krenuo ono, u školu, srednja škola i nešto, tako smo krenuli u teretanu, tu par drugara i smo krenuli i onda je ono bilo to, ono nesretno to NATO agresije ili ti bombardovanje što je bilo i onda je, uglavnom sam bio leto, posle toga sam kod kuće sam bio, imao sam neke te tegove, tu sam nešto trenirao i onda sam, u suštini sam išao, ono, preko leta sam trenirao tu nešto kućna varijanta, imao sam neku bench klupu, neki teg, malo stadion, tamo gradski imaju ono propadanje zgibovi i to, a zimi se išlo u teretanu, tako je to bilo otprilike do 2004. godine i onda sam 2004. sam napravio taj neki kontinuitet treninga od nekih, ne znam, 5-6 mjeseci je to bilo onako, baš je, pre toga sam uvijek bilo 3 mjeseca, 4, nešto ne idem, pa kući, pa nešto, sklekove, uvijek sam, što kada ja volio sam taj basket, igrao sam ili nešto sam bio aktivan, uvijek sam ja nešto trenirao to, ali taj neki ozbiljniji pristup, malo da sam povezao taj neki trening, bio je kada 2004. nešto, krajem 2004. Mislim da je to bilo da krajem 2004. tako ili početak 2005. tako nešto. Tu i već posle, ne znam, posle 5-6 mjeseci već su ljudi tamo u teretani tada ono primjećivali da ono kako izgledamo, a što ne ideš se takmičiš, i već kad mi je preko 50 ljudi rekao, što ne ideš se takmičiš, dobar si, mogao bi da ideš se takmičiš, ovo je meni počela neka ta ideja da se rađi i ajde, ja sam ono rekao i onda sam tu u toj teretani gdje sam trenirao, to je bodybuilding
fitness klub Samson iz Šapca, više ne postoji. I tu sam onda i počeo, ajde, rekao, odlučio sam da probam da se, kaže, da izađem na to takmiče. Ja sam tu sad to, tu neku dijetu i sve to, trening, samostalno sam radio, imao sam tu neke ljude koji su mi pomogli, recimo Dušanu Keleu bi se zahvalio, on je jedan naš šabački builder među prvima, bio je, mislim, juniorski šampion Jugoslavije, da je bio 88. I čovjek je bio, stvarno, što tiče pozinga, bio je dobar pozer, i oni, tada taj vlasnik ovog kluba, su mi naučili taj pozing, a što se tiče ishrane i treninga, uglavnom sam to radio sam, nisam imao nekog trenera, uslušao sam tu savete par ljudi, ali sam, čitao iz tih časopise, to je bilo onako, već sad znam, nije to neko spremanje, Aranđelovac, državno prvenstvo, tu smo kao da, tu je bilo moje prvo takmičenje. Tu je bila isto napravljena jedna greška, pošto taj vlasnik tog kluba, on mi je kao rekao da ima kategorija, da ima po 5 kg kategorija, ima do 70, do 75, do 80, mislim, to je možda pre bilo, ali on nije bio na tim takmičenjima dugo i napravio tu grešku. Ja sam mislim da ima tu kategorija do 75 i niti ja sam došao na vagu tamo i imao sam, ne znam, 71 i 300-400 grama i onda sam upao sam u kategoriju do 80, tu su bili, bio je Miško Polomac, Peđa Milošević, Siniša Bekić i ne znam, par ljudi su bili. Uglavnom tu sam isto, da, tu nisam imao ni boju, nisam ni znao, tu sam imao isto išao kao neki solar, to nisam imao takmičarsku boju i onako izašao sam bez boje, pozing sam onako dosta dobro odradio, taj neki, malo sam taj imao neki, ponela me malo ta scena na bini kad sam izašao taj prvi slobodan pozing, odradio sam dobro, ali sam na kraju nešto počeo da se nešto radujem, da se pravim, vjerojatno s to karet nisu, bilo je ono što kaže, toliko sam imao 22 godine i uglavnom ja tu završim na petom mjestu i sad, to znam, ajde kao ima sljedeće nedelje je taj bio da Everest Cup ili Jagodina Open, tako nešto, mislim Jagodina Open da se zvao kod Peđe i ajde rekao ja ću nabavim boju i idem, kako se zove, tamo skinem, kako se zove, jednu kilu tu što sam imao, da idem do 70 kilograma. I stvarno to se desi, odem tamo u Jagodinu, nedelju dana posle, uviđem vagu šta je taj jedan kilogram. Još ja sam mislio imam više, međutim ja sam isto radio nešto, sam malo stao vodu, meni telo tako odreaguje, baš izbaci dosta vode i noć pre sam imao, ne znam, oko 74 kilogram, i sutradan sam imao 71 i 300, tako da mi taj kilogram nije predstavljao problem i kažem ti, sljedeće nedelje u Jagodinu, ovdje mi bije tamo isto, konkurencija ista koja je bila na državnom do 70, svima što sam ja sad i boju uzeo i naneo boju i sve to i super, ja pobedim tu, onako dosta, što kaže, dosta ubedljivo. I nađem se u apsolutno, bio je, da, ja sam pobedio 70, Peđa je pobedio do 80, Đura iz Kragujevca je pobedio do 90 i Saša Stanković je pobedio do preko 100. I sad je tu baš bilo dosta, sjećam se da je Biserka Šipka vodila program i te godine, ako sjećaš, je bio onaj challenge round na Olimpiji, onaj kao to. Tako je, 2004. je bio challenge round, jest, upravo. Jesu oba to primenili u Jagodini? Nisu valjda. Ono je to bilo na Jagodi, mislim da je to bilo i prvi jedini put u Srbiji da je bio taj challenge run. Uglavnom, pa ono je bilo prvi i jedini put na Olimpiji, tako da to... Da, je tako pošto tu, a meni je to bilo baš super. To ja je bilo. Prvi, ja sam kao njih izazivao sve naš na challenge round, jedna kao na dupla biceps, ja znam na ruke, biceps isto dupla sa leđa i to, ne znam, sećam se da me je Stanković prodao na most muscular, na brutam, ako smiješno, on čovjek bio... Šal je tad bio pojava i... Da, je tad bio bomba, mislim, bio je čampion Balkana, bio je da li peti na svjetskom ili na evropskom, ja mislim, tih godina, tako da on je stvarno tad bio, što kaže, institucija. I tako je to krenulo, poslije toga, tada je to bila 2005.
u 2006. sam izašao opet, nisam izašao na prolećni deo, sam izašao na jesenji deo i tad sam išao, išao sam do 80 kg i tu sam na državnom sam bio drugi, ja mislim ovaj Robert Jakovljević iz Kragujevca je tad pobedio. Brutalan. Da, on je isto stvarno bio brutalan takmičar, pa mislim i bio je, i mislim da je treći na evropskom bio u klasiku jedne godine, šampion Balkana i višestruki prvak Srbije, i stvarno je tad bio isto s onim, ona njegova leđa i uopšte forma, nenormalan je stvarno bio. Tako, 2006. mislim tu sam imao, sam pobedio, imao sam ovaj, taj, išao sam ovaj u pivnice, tamo je bio taj neki tradicionalni kup, i tu sam čak ovaj, uzeo apsolutnu kategoriju. Normalno nije to bila neka tokarni konkurencija, ali bilo je tu, mislim, ok, bilo je tu iskusnih tih takmičara, ja tad kao mlađi, tako da mi je sve to davalo neki taj počet, ali prvenstveno taj u Jagodini, ta pobjeda, ona posle na drugom takmičaju mi je vratila, dala mi je tu samopouzdanje i onda je ono proleći deo sezone 2007. nešto, da, bio sam 2007. onda sam uvršten u reprezentaciju i išli smo, bilo je, u Skoplju je bilo to 2007. Balkansko, tu sam, da, tamo već bilo kategorija do 75 i bio sam treće mesto. Tu je bio neki Bugarin mali, mislim, možda ono, ne znam, 1,55 je imao, a ono do 75 stvarno je, što kaže, ispreman i to. Bugari su built different, ono su, ono ne znam, znači nerealna genetika, ali ono, takvi su, znači imaju taj genetski miks zaista interesantan i kakvi. Video sam ih jedan put, celu reprezentaciju kada se završilo Balkansko na proslavi, ono nije bilo realno, znači, jako zanimljivi početci tvoje takmičarske priče. Offline doba, nema interneta, nema lajkova, nema bravo, dobar si, nema ničega, ali opet bila je ta ljubav prema sportu i ta zaraznost samog sporta. Zaista kada se osjeti jedan put taj feeling da to uzbuđenje i eventualno pobjeda, verujem da je, da stvara zavisnost i da zbog toga ljudi uglavnom i nastavljaju dalje. Što sam teo da te pitam, kaži mi, nekako svi smo došli do zaključka da ti imaš nerealno brz metabolizam. Znači, čovjek 39 godina da može da ima taj body fat year round znači stvarno nerealno. Ja sam, nisam preterao kada sam ti napisao na nekoj od tvojih slika da si balkanski Helmut Strebel. Znaš ko je čovjek, da? Nisam znao do tada. Nisi znao do tada. To je tvoj brat blizanac. Malo stariji od tebe, blizanac, ali malo stariji od tebe. Znači, čovjek, vi ste odavde do dole, isti. Znači, oštre jagodice, usečeni obrazi, vilica jako nadražena, ramena koja nemaju kožu. Znači, ono nije realno. Ja sam teo da te pitam, da li si nekad radio nalaze hormona i gde ti je T3 hormon i TSH? Znači, da li si ikada imao potrebu i želju da vidiš da li je nešto do štitne žlezde pa je tvoj metabolizam toliko lud, ili zapravo nije toliko ni do metabolizma koliko do jednostavno radne etike i, kao što je rekao malo pred, dijete koje je prilično zajedan? Da, to, te hormone nisam nikad radio, baš, i razmišljam sad da ih uradim, recimo, pred nego što krenemo, tako mi je sad spreman za sljedeću sezonu, na prolećni deo. Nisam, i mene isto interesuje da im baš bih želeo da odradim celu tu, što kaže, sliku sa tim hormonima i uopšte vidim naš zbog čega je to tako, jer realno reagujem drugačije na trening mnogo brže, što kaže, i rastem i formu mnogo lakše pravim, održavam, tako da nešto ima sigurno, je sad, ne znam, ili sad si mi ti i rekao te neke možda stvari, šta je, pošto ta postoji mogućnost da je, tako da imam par tih nekih ideja šta bi to moglo da bude, ali stvarno bih voleo da odradim sve to pa da vidimo. Svakako, kažem, i taj, postoji taj deo je sigurno zaslužan za taj neki, što kaže, to što posjedam, ali svakako i ta radna etika, ta dijeta, i znači nije okej, ta forma,
Jesi, ja mogu tu formu neku da napravim tu neku polu formu vrlo lako, ali onaj krajnji deo da baš se ogulim, da kožu istanjem. Krajnji deo na stranu, pazi, za krajnji deo znamo mi šta se sve radi i svako mora da prođe, ono, ko želi ozbiljnu formu, a kad kažem ozbiljnu formu pričam o onome da ti nemaš ništa ispod kože. Mora da se prođe mjesec dana pakla kakav god da ti je metabolizam. Tako da verujem da je to slučaj i sa tobom i sa mnom je, ali ja kažem, primećujem kod sebe da iz godine u godinu postaje sve teže i teže napraviti i tu polu formu. Znači, kako sam zaokružio 30 godina, svaka naredna godina je sve teže i teže, kod tebe to izgleda nije slučaj i stvarno to ti je verovatno najveći talenat. Ja, pored mišićnih inserce koje su jako lepe, znači muscle bellies jako lepi, jako okrugli, baš se vidi da su tu predominalno brzo trzajuća vlakna, vrlo loptast, kažem za naturalca, tek kad si ovako van pumpe, tebi se vidi da si zapravo natural. Mislim, mnogi, znam da većina ljudi ne veruje, što je skroz na mestu i to je za očekivati. E da, kad smo već kod toga, spomenuli smo hormone, ti nemaš nešto mnogo eksponiranja na internetu, što je isto cool stvar, ali si skoro imao pojavljivanje kod Lepomira Bakića na kanalu, inače bruka dobar sadržaj zadnjih 6 mjeseci, preporuka. Vidjeli smo da si jako opušten lik, maltene flegma. Kaži mi kako doživljavaš komentare kao ma gde natural, nema šanse, te ovo, te ono, ono, bukvalno ti pišaju na 20 godina treninga i svega što imaš, ono, ljudi koji nemaju blage veze. Ali imam osjećaj da tebe zabole za to, čoveče, ono, maksimalno. Da li sam upravo? Ja sam se smijao stvarno kad sam čitao ove komentare dole, baš mi je bilo, ok, neko ajde napišu, to kaže, ja isto, ono, kapiram da je, znam iz ove sam priče, kapiram da dosta ljudi, ono, ne može to da poveruje i sve to i da napiše neku konstruktivan, neki komentar, kritiku, pa naš, on trenira, evo naš, ima neki komentar, ovaj neki, ne šta će, kao, loša mu prsa, kao naš, napiše ili nemam pojma, nemoguće ili tako nešto, naš, ono me to je onako što kaže, ništa ne mogu, ja kažem, ok, ljudi, ko hoće da veruje, neka veruje, znači neka gleda, možda gleda čak nešto da nauči i da i znam dosta ljudi koji su sledeći moj primjer i neku moju tu priču, su isto, iako su imali neki dodirni tačaka sa tom hemijom i sve to prestali i počeli na naturalnom i vidjeli da je u suštini moguće, razumeš, samo sa tim nekim boljim pristupom što se tiče i dijete i treninga i svega. I uopšte dosta ljudi koji se odvratili od toga, pogotovo dok naši samo klinci danas, kao naš, tako je neka priča, nemam genetiku, probao sam sve, u suštini nije probao ni 10% ni sa treningom, ni sa ishranom, ni sa čim što je vezano za bodybuilding i odmah je kao, ma nije to. Brate, treniraj par godina, pa onda stvarno ako ne možeš, mada po meni nemoguće da neće napraviti rezultate, ako stvarno da, dosta normalno, nema sad svako tu neku genetiku da će da izgleda, ne znam, kao Ronnie Coleman ili već ko, ali može da dostigne sasvim zadovoljavajuće rezultate, da izgleda stvarno, što kaže, ono, atletski, bude tip, ne, mislim, kao atleta da bude, ne, da bude stvarno svako lepo. Svako može da se mrdne do nekog svog potencijala koji mu je, jeli, predodređen genetikom, znači tu, ali okej, to je sad neka druga priča, to je za ne znam koga da analizira kako omladina razmišlja i kakve odluke donose. Zanimljivo je, znači u priči si okružen si ljudima koji su, mislim, pazi, u sportu si koji počiva na anabolicima i meni je to skroz u redu. Takav je sport, jednostavno anabolici daju određenu figuru, određenu teksturu mišića koja doprinosi da čovjek izgleda kvalitetnije na bini prema bodybuilding standardima. Znači, jedno su bodybuilding standardi, a totalno je drugo nešto da ti fino izgledaš, da bi se lepše osjećao i imao bolje samopouzdanje. Znači, to su nebo i zemlja kriterijumi. Ali me zanima, kažem, okružen si ljudima koji su uzimali u priči si i nikad nisi bio u iskušenju da kao kažeš sebi kakav bi bio kada bi ih uzimao.
Pa znaš kako, sad u zadnje vrijeme ne, to mi uopšte, znači, totalno me ne interesuje ta priča. Kad sam bio ono klinac i to, znaš, bilo je tada te neke priče i sve to, mole, ja sam uvijek želeo, aj kao, znaš, idem, treniram, išlo mi je dobro i bez toga, rastao sam, pravio sam rezultat i još mi je bilo kao nekako zanimljivije, znaš, drugi su na hemiji, ja sam bez to mi je davalo neki dodatni motiv da za trening i da bolje kao to, pa ajde kao možda kao budućnosti, ako dostignem taj neki limit i to, pa kao ako bude me interesovalo nešto, mada, ono, što kaže, ali vremenom, ono, mi je totalno, pogotovo sad, pre, recimo tad kad sam ja kretao je to i neko koji je uzimao hemiju, to se čutalo, eventualno ti ljudi što uzimaju između sebe tu komentarišu i to pričaju i ne, kako i slučajno, kad god ih neko pita nešto van toga, kako i ne uzima, svi su naš. A sad je to postalo, ono, priča se na sve strane, toko javno i ono, bukvalno, ono, svuda pričaš, ko da, ono, ne znam, popio sam kafu, kako tako kaže, uzeo sam, ne znam, to i tako, naš, i nekako mi to još stvorilo još dodatno tu neku averziju prema tome, naš, tako da, ono, kažem, nije me nikad ovaj premeć, ko kaže, to motivisalo i to, i ono, imao sam otko, znam, ono, mada nikad nisam imao te neke ambicije da budem nešto ekstremno, ekstremno veliki, znaš, to mi nikad, mi uvijek bila ta neka golden era, mi je bila nekako, ono, ta neka granica. Dobro, golden era momci su baš, ono, ima ih, krupni su, mislim, ovaj, ta figura je definitivno top, ali to su ogromni ljudi kada ih uporediš sa civilima, ono, realno. Ovaj, reci mi, koliki si bio, dobro, da, pričamo o estetici, to pre svega. Proporcije, znaš, na te neke ma, stvari. U razeru, znači, koliko tebi hemije treba i koliko svega trebaš da ubrzaš do ti izađeš iz estetike, znači da dođeš do toga da ti se struk raširi od hormona rasta, mislim, ne samo želudac, nego struk, bre, porastu ti oblik, sve živo, znači, to je mnogo daleko, to je za ljude koji su daleko otišli u ovom sportu. Ovo, meni je interesuje me, kaži mi, tvoje najveće izdanje, znači zajedno i sa onim, i sa krmasom i sa svime, koju si težinu i muskularnost postigao najviše u životu? Pa to je bilo 2008. na proleće, tad je bila ona ta neka zadnja sezona kao što sam se takmičio pre te neke pauze, pa pred početak tih nekih priprema, imao sam, mislim, preko 91 kilo, 91,5 kilograma. Pretpostavljam kvalitetnih, ono, nije bilo previše masti. Kvalitetno, mislim, bila je to ni blizu sad kvalitet, ali je bilo, ono, nije bilo nešto sad da kažeš, ono, nije to bilo nešto masno, neko izdanje, nego je bilo nekako vodeno, ne znam kako bih rekao. Imaju neke slike, sam postavljao, ne znam, možda postaću ti tu neku sliku, ovo. Iz tog perioda, pa možeš da staviš da proprati. Bio je dosta, ono, šta znam, ako nije bilo to neke, ali nije bilo ni toliko ni strašno. Bila je, ne znam, ruka je bila, ono, skoro 50 cm. Da li me zezaš, bro? 50? U pumpi? Ne, bez pumpe. Bez pumpe? Na 91 kilo? Pa koliko je sad? Pa ne znam, sad je, ne znam, 55, tako nešto, 6 možda. 5, tako 6, bez pumpe, šta znam. Opasan je to obim. Ja pakujem otprilike takvu ruku kada sam u pripremi, tako da... Na dobro, do duše ima dobar oblik, pa je razvučena je gde treba. Tačno gde treba je razvučena. Tako da... U noću i sa strane, naš, i ne znam kako bi to, ali stvarno tako je bilo, toliko je bilo. U suštini, ovaj, postigao si dosta impozantnu zapreminu, ako ne i težinu, s obzirom da... Koliko, 3 godine nekog treninga, 3,5 godine, otkud znam sam, i tek sam ja počeo ulazio u tu neku priču i malo ozbiljnije trenirao i iskapirao neke stvari i tad sam, ono, prvi put i odradio tu neku dijetu kako je trebalo za to takmičenje proleće 2008. i stvarno je bilo, ono, dosta je bilo to, dosta dobro izdanje bilo, čak je ima taj Beograd Open, tad sam zauzeo tu 4. mesto, a konkurencija je stvarno bila, ne znam, tad sam, Mirsa Terzo, Slaviša Đorđević, Peđa Milošević, ono, su bili u kategoriji, stvarno oni su svi te godine, odnosno na jes, to jest na proleće
uzeli su tri medalje na evropskim prvenstvima, tako da baš je bilo, Iza je bio, ne znam, Vasa iz Čačka, kako se on, Vasić, Velja Vasić, on isto čovjek bio šampion države posle i mislim da je i balkanski, on je bio peti, ne znam, bilo je još dobrih takmičara koji su isto imali rezultate na i domaće sceni, čak to je međunarodno koja je baš je bila paklena tu, ali tu sam baš iznao taj onako dobar paket, malo je tu falilo te neke forme, prvenstveno u nogama je to, ali veličina i oblici, pogotovo u tim rukama su bili baš impozantni. Znači, hoćete i forma, hoćete i masa, to je brutalno. Što se hemije tiče, definitivno si neko od retkih kojima to ne treba, ja bih rekao. Znači, kad si ti sposoban da imaš tu zapreminu, natural, to je zaista, mislim, pogotovo sad mi, znači, ta game classic bodybuilding kategorija, meni tu još treba možda jedno-dva kilograma da uđem, da budem pod limitom, tako da u suštini to ću, ja mislim, sad do proleća već da stignem, i plus je ta kategorija dosta rade taj doping test, znači svako evropsko, svako svjetsko, uglavnom tu kategoriju nju pokušavaju da ona je napravljena, bi bila kao postoje mogućnost da bodybuilding uđe na olimpijske igre, i onda uopšte taj akcenat na, zato su napravili i spustili su tu propoziciju, odnosno to je parametar kad oduzmeš ono visinu naš, kad tu klasiku ide, da bi bilo približnije, da bi ljudi mogli na tom nekom naturalnom osnovu da dostignu tu neku kilažu, uopšte te zaprem, tako da nemam namjeru nešto ni da menjam tu neku kilažu, nešto da dižem pretjerano kategoriju, ili da dižem sad nešto kilažu pretjerano gore, ponovno još par kilograma gore, i to je to, u suštini ću biti knapa, i ono mi je okej, osjećam se dobro, i uvijek sad trudit ću se da budem u nekoj pristojnoj formi, da lako mogu, mnogo lakše, da mi manje vremena treba da napravim tu neku tu formu potrebnu za ta evropska svjetska prvenstva, da je ako planiram, a kao naravno mi je cilj, ako već da idem na najviše rezultate, ono nas sam da je tu je potrebna baš odranost, i to sad meni je tu malo sad zapalilo, sad zadanje bio sam skroz odran, ali recimo sam 75,5 kila na merenju, s tim što sam znao da sam već izvadio, da sam već krenuo to neko punje, znači imao sam otprilike oko 75, a mogo sam da imam do 77 kilograma. Tu je taman zapadilo te malo. Znači, tebi je za Games Classic limit 77 kila, na koju visinu? Na 1,75 m. Mm-hmm. Ja sam tačno na granici, pošto ono ima 1,75 m, do 175 i preko 175, i sad ako idem ovu ispod do 175 mogu 2 plus, znači do 77, ako bi išao preko na ovu višu, onda bi mogao 79 kg da imam. Sad i to je opcija možda u budućnosti, ako bi otku znam, ali meni uglavnom fali ti kilogram, uvek kako god ja, ono sve meni, ja uvek ispod što kaže, ispod vage, tako da mislim da mi je bolja opcija do 175, mada eto sad i na svjetskom, i ovaj put i prošlo svjetsko prvenstvo iz Game Classica, čovjek je pobedio i uzeo je klasik apsolutno na svjetskoj, sad je uzeo Koreanac prošle godine, taj neki Gvatemalac, tako da može, što kaže, da nekad ne možeš nikada znaš, recimo pre prošlih godina je na Evropskom, recimo, nije bio taj niski klasik, nije bilo dovoljan broj takmičara, i onda su spojili, onda sam išao u visoke, ali ipak nije isto kad čovjek od, ne znam, od 1,85 m, još od njemu, kad, ne znam kako pređe visina, možda ima recimo 5 plus, i onda on možda ima 90 kg, ja sad sa 77, znaš, ipak okej, viši on od mene to, ali koliko već to je, 10-13 kila viška, znaš sam šta je 13 kg mišića, pogotovo ono definisanih, to je, tako da mi je to bolja ta opcija do 175. Ma da, to ti je vrhunski, baš zbog toga što imaš što si sa visinom tu na granici, kao što sam ja bio u klasiku do 180, znači
I meni je, ja sam uvek taktizirao da idem na formu i izlazio sam baš onako flat na tim glavnim takmičenjima u klasiku, a uvek sam imao limita i komfora za tu max težinu sigurno 2-3, tako 3-4 kila. Ali zato sam i odabrao klasik, jer kao ajde, kada sam već tu 180, mogu da budem 87 kila, tako bi trebalo da bude, s tim što na nekim takmičenjima su mi merili, uvažavali kriterijume juniorskog klasika, pa smo se raspravljali kao aman bre ljudi. Pa isto znači tamo dehidratacije, znači malo je da padneš, moraš da gledaš i visinu, razumeš, i pre, pošto ako si na granici, znači, to je baš malo onako dosta nezgodno, kad staneš, moraš baš da staneš toliko da bude ta visina da bi uskladio, ako si na klapa, malo to isto pravi taj neki. Da ti pričam koliko sam se cimo jedne, pa ta 2018. kada sam jurio Elite Pro, tad mi je Ljubica bila baš ono, koliko je imala, tako 6 meseci kada sam bio u pripremi, onda stalno smo išli na te sistematske, te vakcina, te ovo, te ono, i kad god odemo, da li je bolnica, da li je dečji dispanzer, ja samo gledam da li negdje ima onog gde ima metar, kao ili imate metar, kao, znaš, kao došli smo da dete završi posao tamo, samo da bi znao otprilike ono, kako mi pada težina, da li mi se tabani istanjuju, da bi... Za visinu kao ono što možeš da, kako se zove, da oni majstorski nešto koriste onaj metar da... Bre, s time nikad nisi tačan do kraja, a ovdje moraš da budeš tačan ako baš ganjaš težinu. I onda kad već nisi znao... Klasik i to, znači nije to toliko ni bitna, ta neka toliko težina, u suštini je tu najbitnija forma i to, nego jednostavno ono, ako već možeš da budeš, to kaže ali u suštini nije bitno. Evo taj Koreanac sad što je pobedio, što je apsolutni bio i u klasiku i u gemu, 68 kila čovjek ima, izgleda kao da ima 100, tako da u meni jedno malo pali tog mesa na tim kvadovima prvenstveno, i u suštini gore ono, ne moram ništa nešto specijalno da popravljam što se tiče veličine, samo ta forma da bude, evo ti kvadovi, jer znači sam najviše pogotovo na tim velikim takmičenjima, ti stojiš u ovom front relaxu, razumeš, i tu ono, dopada i oni, kad je nakon neodlično, kad je on te stavi onaj drugi red tamo dok čekaš, dok stoji prvi, i ono sam primetio isto, gleda me ono, par sudija nosi, non stop držiš, tu moraš da budeš naravno i u toj pozivnoj kondiciji, ali ono te gleda i onda kad je neodlično, nekog on ceni po tom relaxu naš, to je, i meni tu, kažem, u tom fali malo tih kvadova i prvenstveno ono što kažem, mislim da je zadnja loža list, da je to dosta dobro i još dobro, to sam što kaže, to evo popravio sam i dosta je to, tako da ide i ti kvadovi sad glavni taj fokus na tim da prednjoj toj loži, da se to još popravi, mogu reći dosta zadovoljno kako to ide, jer kažem vratila mi se malo ta snaga, tako da sam pojačao sam i težine u čučnju i samim tim je počela su malo da napreduju, da na košto kaže dosta je to bolje. Tako da mislim da će za sljedeću, to već sad na proleće, da će to bude sasvim zadovoljavajuće. Jednostavno mora to vreme neko da prođe, jer već tek sam od novembra u tom nekom zbiljnijem tom treningu, a za noge malo mi sporije, kako se zove, napreduju, nego taj gornji deo tijela, pogotovo ruke recimo, slabo sam ih, nisam ni želeo nešto mnogo da ih radim, jer one mi znam da bi ih mnogo brže, mnogo bi pre vratio, onda bi otišlo u neku tu disproporciju, znaš, bilo bi baš mada, ja kažem, nikad nisu nekog, sad sam krenuo i ruke malo, ok, popravio sam, imam sad, što kaže, dobra su i leđa i grudi, to nikad nisu nekog kaznili zato što je kao velike su ti ruke, znaš, pogotovo na bodybuilding takmičenju, znaš, kao velike ruke ima, pa mu kao to minus, znaš, tako da, ono, bolje taj... Velike ruke nikad nisu bile višak koja god je kategorija. Imaš, da, treba da njega da isforsiraš, da... Da, imaš taj neki jednostavno taj neki adut, pogotovo ruke su dosta, što kaže bodybuilding, osnovno ta ruka, ti kad neko te pita, pokazuješ ruku i ono, deca, znaš, kako to... Međutim, dosta sad su, ne znam, dosta su taj neki moderni bodybuilding i to, pa su počeli, znaš, te noge nešto malo više
da ih cene i po meni malo previše, kako se zove, da forsiraju tu neku priču. Naravno, treba čovjek da ima i te nožne mišiće, ali po meni nešto ljudsko telo sa onoliko velikim tim butinama i to ne deluje mi baš nekako ovaj, estetski, ono, šta znam. Dobro, kreira X frame, ali svakako postoje neke zdrave proporcije da bi došao do tog idealnog izgleda, ali u principu ja sam za ono, neka su malo veće nego da, malo, da, nego da fale kada su noge u pitanju. Dokle god se pridržavaš tog principa, fali, ovaj, kad misliš da ne možeš više, imaš još 5 ponavljanja, bit će napretka, tu nema sumnje. Kaži mi kada je u pitanju ishrana i tvoj napredak u masi, otprilike kako je to izgledalo, baziraš li se na, nemam pojma, kako ti, ajde da ga uprostim maksimalno, kako tebi otprilike izgleda van sezonska ishrana, najviše me zanimaju unos proteina, frekventnost i porcije. Pa evo, reću ti sad otprilike pre, što kaže ono što sam krenuo to sad u novembru da treniram, ali pričam ti sad o ovom sad zadnje tu godinu dana, pošto pre je tamo kad sam bio ono mlađi taj takmičarski ono, u sredini slično je to i bilo, ali ono, malo je više se možda zamljivao i glupot i svega, ali sad evo recimo imam 4 obroka dnevno, tako sam i priprema radio i sad u masi isto 4 obroka dnevno, otprilike svaki obrok, pa koliko je to grama, recimo 3 obroka idem po 300 grama piletine, pileće koliko? Dolog mesa, 300. 300? Po 300, da. I recimo prvi obrok tu jedem jaja, uvek otprilike su mi uvek standardno jaja, 5 celih jaja, bacim da li kikiriki, da li bademe, 50 grama i imam neki nemasni sir tu pojedan, 100-150-200 grama. To mi je prvi obrok. Svima što imam i na to dodajem još ovaj maslinovog ulja, ovaj, baš prvi obrok idem proteini i masti. Masti, ja. Idem, da, idem visoko i masti i proteini, isto sad koliko tu ima proteina. Ono, tako bi gledam da ide preko 50 grama po obroku proteina, pa im tako 50-60 grama. To, onda obrok pre treninga, znači uvek je otprilike, mislim, 300 grama belog mesa i pirinča, integralni pirinač, recimo, tako 125, skuvam 250 grama pa podelim u dva obroka, jedan po jedan količinu pre treninga i jednu posle. Posle treninga otprilike isto 300 grama belog mesa i 125 grama tog integralnog pirinča i salata. Znači, dobro, da, cepaš integralni pirinač i posle treninga, znači namirnica nižeg glikemijskog indeksa, bez obzira što ti, recimo, posle treninga je poželjno da se rokne neki prosti šećer. Imaš li dekstrozu posle treninga? Obrok, ali da, ali pre tog obroka što ide da trening pijem obavezno šejk proteinski, znači mericu i po ili dve proteina, dve banane, ne znam, tako jedno 6-7 urmi i jednu 30-40 grama grožđa. Znači tu ima dosta prostih hidrata, tako da to je to, tu si opskrbio, ovaj, vratio si se. Kad to svarim otprilike 45 minuta, sat vremena, onda ide taj obrok sa piletinom i sa to i onda zadnji obrok bude isto, da li 300 grama tog belog mesa sa tim, ovaj, da li 50 grama badema, otprilike badem jedem tad uveč ujutru, taj neki kikiriki sa jajima, uveč jedem te bademe i nekad znam da, nekad jedem i ovu skušu, ovaj, sad vam tako 400 grama skuše za zadnji taj obrok. Sad sam u zadnje vreme sam malo, pošto sam video da mogu, kako se zove, još pa sam malo još pojačao te hidrate, ali ne mogu toliko ni da jedem te hidrate, ovaj, hidrate, toliko pirina, ali ubacim onda još posle ili ubacim banane, recimo između tih obroka, ubacim po jednu, dve banane ili jabuke, recimo. Pre sam ukrenuo jabuke, međutim sad sam počeo malo više te banane, rekao da malo još dignem ovaj hidrate i tako to je u suštini to, da, i maslinovo ulje isto sipam po baš dosta. Ovaj. Po bananama? Ne, po bananama, po mesu. Da. Znači? Po bananama možda, ono. Pazi, očena vremena zahtevaju očene mere. Nema mase,
maslinovo ulje preko banana. Šalim se naravno. Znači, krkaš muški. Da, i limun isto uvijek pijem, po dva limuna. Priprema sam išao četiri limuna, dva put limunadu tu sa, pijem onu maku, ašvagandu i onda recimo maku pijem ujutru dva limuna i sedim, tipam ono, još dva deci vode i ne znam, 50 grama te make i to mi je taj neki napitak. Sem dobrog pH balansa u organizmu zbog unosa limuna, ima li neki drugi razlog zašto ga konzumiraš tako često i u tim količinama? Pa da, ono, dosta gledam zbog te pH vrednosti, što kad unosim dosta tog mesa i onda gledam na to da unosim taj limun i uvijek zelenu salatu da jedem uz to meso da bi taj neki pH vrednost održao, što kaže zbog, ono, dobro je zbog zdravlja, čim je organizam zdrav, znači ono sve to povezano. Tako da, a i da znam, ono, limun bogat je ono vitaminom C i uopšte, ono, što kaže, dobar je za, mislim da ima da ima ulogu kod tog nekog sagorevanja tih nekih masti i šta znam, i dosta onako isušuje, trebalo bi da kao diuretik, pa mislim kao diuretik da dosta da... Da ima diuretska svojstva? Pa, trebalo bi, koliko ja znam. Nisam izučio do kraja, znam da ga ljudi preporučuju, ja ga sam preporučujem i ljudi sa kojima ja radim će ti reći koliko sirćeta i limuna na dnevnoj bazi imaju upravo zbog pre svega regulacije pH, a zatim i regulacije šećera u krvi koji je direktno povezan sa uslovima za iskorišćavanje masti za nadomeštaj energije, tako da verujem da je to, da se tu... I benefita limuna, tako da, što kaže, znam ono od malena limun za sve, onda idemo limun svaki dan, znači ne možeš da škodiš, što kaže. Sa limunom ne možeš da pogrešiš samo ako ga ne isprskaš u oko. Jako zanimljivo, znači, jede se muški, znači, dobro, porcije su, mislim, nisam očekivao, pazi, ja nekako sam naučen na nekih 200 do 250 grama mesa po obroku, jer toliko mi je prijalo. Sad, naravno, ljudi sa malo jačim apetitom i kapacitetom stomačnim da to stvari mogu da unesu i trebalo bi da unesu, jer kako sam ja došao do zaključka na osnovu dugogodišnjih istraživanja i slušanja raznih seminara, naravno ne samo bildera, nego i školovanijih ljudi, to izobilje aminokiselina koja se sjuri posle obroka je zaista neophodno da bi sinteza proteina bila maksimalna, odnosno na tom maksimalnom nivou. Zbog toga su veće porcije proteina i poželjne. Kod tebe se pokazalo kao nešto što funkcioniše, znači 300 grama mesa po obroku. Kaži mi što se tiče vrste mesa, preferiraš piletinu uglavnom i ribu, a manje crveno meso ili slučajno to sad si tako vezao ili kako god? Crveno meso ne jedem već ono, par godina već. Eventualno nekad, ako baš ono budem u nekoj prilici da je neka, ne znam, večera ili tako nešto, da sad ja ne budem kao ne jede nešto, znaš kako to je kod nas, ono, ali u suštini crveno meso ono, ne jedem, izbjegavam i... Što? Pa znaš kako, pre ovih priprema što sam počeo proletos, to nisam jeo meso uopšte, znaš, samo sam ribu i jaje, onda sam ajkao ubacit u piletinu i ono, kad sam krenuo, isto nisam mogao ja isto da jedem, toliko uvijek sam imao problem, jeo sam tri obroka pa sam onda povećao na četiri i onda sam u ovoj definiciji, kad sam radio tu, nisam jeo hidrati, onda sam podigao u piletinu na 300 ili tako mi je ostalo, ono, sad jedem po 300. A crveno meso, ne znam, kažem, imao sam ono, te neke razloge, ono što kaže, pa imam više tih nekih povezanih, tih nekih razloga, ali nekako mi je, ne znam, imam neki taj trip, neko to meso tih sisara da ne jedem, ne znam, to mi je nekako nekako uvijek imam neku sliku, razumeš, tih životinja, znaš, toko, a pile, znaš, riba, tije živina, nekako mi nije... Okej, kapiram, znači, emotivne prirode je razlog što ne jedeš crveno meso. Da, mi je neka
neke ten, neka cilj i to mi je uopšte da, da, da ne jedem, kako se zove, to neko životinskog porekla i to namirnica, ali jednostavno kad sam se vratio ovaj, u bodybuilding i to, naš malo je ono teža priča, da pogotovo sad što ja hoću da izgradim tu neku mišićnu masu i, i sve to, i onda sad da idem i bez mesa. Mislim da postoji mogućnost da neku zavidnu tu i mišićnu možeš i da održavaš bez, ali sad da je baš stekneš, pogotovo sad, poslije toliko, razumeš, vremena da pravim ponovo, ne znam, postoje možda u nekim tim idealnim uslovima da ti od malena bukvalno kreneš sa tom nekom ishranom i da to bude sve ono popakovano kako treba, možda bi moglo da se dospe do, mislim, to sad neka pitanja za, za neke druge ove teme i to, ali jednostavno sam krenuo sa tim nekom, tu neku takmičarsku priču i ono i, i pazi i sad i kako bi radio te neke biljke, to ajde ok, masu i sve to, ali definiciju ono kako da radim nulu sa biljnog porekla, razumeš, namirnice, ono malo teže, znaš, gotovo nemoguće. Ono. Tako je, znači uglavnom sve nose sa sobom dosta hidrata. Spomenuo si taj deo pripreme gde nemaš hidrate, da li je to kroz celu pripremu ili si samo ovaj, te nule uveo pred kraj ili kako to već išlo, ako naravno nije tajna? Naravno nije tajna, pa znaš kako krećem taj takozvanu definiciju, ja polako ono, smanjujem hidrate i ubacujem dane kad imam te nula hidrata, ubacim ono prvo dva dana u nedelji pa polako onda pojačavam kako ide nedelje, onda kako krene već kad uđem malo taj otprilike dve, tri nedelje i onda poslije idem na, povezujem po tri dana, dva ili tri dana nule pa jedan hidrate, otprilike na kraju idem ono po tri dana pa jedan, tri, jedan, tri, jedan, tako mi je. I otprilike sam išao tri i hidrate sam jeo na dan kad radim noge, znaš, i tad, pošto ono želeo da popravim, i tad da idem ono jako sa hidratima, jedan pet obroka, to po 100-150 grama, a ovim danima sam na ono nule, bukvalno. Znači, bukvalno rotacija hidrata, ali isključivo nula i high carb day. Da. Interesantno. To mi se pokazalo kao najam, stvarno mi daje ono odlične rezultate, to, tako da ono, sad planiram za ovo, za to, za proletnu deo sezone, da ovaj, pogotovo što mislim da ću zadržati mnogo, mnogo bolju formu nego što sam imao, ovaj, tu sam kad sam ovo, posle Balkanskog i sad sam ono, planirao sam već to neko svjetsko da se spremam i to i onda sam hteo, ali nisam imao sam kratak vremenski period, mjesec i po dana kao da odradim neku masu i onda sam jeo malo i više i tih hidrata i svega i malo sam ovaj, bio to kaže zadebljo kožu, ne nešto mnogo, ali znaš, dosta je to, tako, a sad dosta imam više vremena i dosta dobro odreagovalo tijelo posle ovog takmičenja na taj, ono, udradio sam dobar taj pristup, trening, pojačao hidrate, lagano i to, i dosta sam ovaj, i sad isto još pojačao, mislim da ću biti u dosta boljoj formi pre nego što krenem, da će mi trebati dosta kraće vremena da, stvarno prošle sam radio sam 3 mjeseca, išao je već zadnji ono, naš mjesec dana, već sam skoro bio spreman, a sam išao i dalje, ajde još kao i to zadnje. Mislim da ću mnogo lakše da napravim tu formu, tako da ću krenuti odmah sa tim nulama, jednako možda imati pripremnik ono, nedjelju, dana, dve i odmah kako se zove da krenem, ali tipa 6-8 nedelja planiram da mislim da ću biti ono, skroz spreman. Tako da, to mi je stvarno ovaj, daje odlične rezultate, to sa tim nulama. Daje meni rezultati dobro, ja kad samo smanjim, ono, izbacim ono, te hidrate, kad smanjim ili ubacim samo dan ovaj obrok pre treninga i taj shake i posle ništa i to mi već odmah daje rezultate, znaš, tako da... Ali nule prave baš rezultate u formu, što kaže. Nije mi toliko teško da ih podnosim, ovaj, što kaže, šta znam, nisam nešto gladan, tako da nekako mi dođe, jedva dočekam da krenem to neko, da muka mi je, mislim muka, ono, to ovdje ono stop jedeš, te hidrate, te meso, te ovako, znaš, ne možeš, ono, malo teže za... Mislim, možeš, ali je, ono, treba pojesti vremenski, ti oduzimaj se to dok ono kad je nula, ono meso ba, pojedeš za koje za 10 minuta i to je to. Ono. Zaboraviš da si jeo, kao jesam jeo ja uopšte. Zanimljivo, kad smo već kod definicije, znači rotacija sa nulama,
jako efikasna metoda, znam, samo što je dosta teška. Znači, fiziološki tebi je telo u mnogo velikoj potrebi za hidratima, jer imaš taj refeed dan kada daš telu hidrati i ono sad kao otvori senzore na maks, upije ih i to je dobra reakcija. Znači, tu se tebi definitivno osveži metabolizam, nemaš onog usporavanja prevelikog, ali želja za hidratima je prevelika, jer zbog te osjetljivosti. I onda ja sam lično provalio kod mene da kad dođem u situaciju da ne mogu više da trpim taj apetit, gasim skroz do kraja. Jer kada prođe recimo 5-6 dana totalnih nula, telo spusti tu toleranciju, taj i tu potrebu za tim hidratima, jer prelaziš na ketone polako da crpiš kao energiju i nemaš taj apetit koji je bolestan. Ja sam uvijek bio u problemu da mislim, pazi, kad tebi pljuvačka ne prestaje, 24 časa to ide. Znači, legneš da spavaš, tebi pljuvačka ide kao da trebaš da jedeš. I to što je još gore, to sad šalje signale mozgu i sistemu za varenje da će da siđe neka hrana. Pa se vrlo moguće dešava i blokada oksidacije masti kada je već telo spremno da vari nešto. Znači, ima tu mnogo toga. Pa sam ja zbog toga totalno eliminisao hidrate kada uđem u taj finish. Ali ta metoda kod tebe to definitivno daje dobre rezultate. Vidi se po tebi definitivno, a i po tome što si mi ispričao da nemaš tu taj prevelik poriv za hidratima. S druge strane, kada si u masi, malo pre si spomenuo, znači da imaš vremena da si počeo da dižeš hidrate, ubacuješ banane između obroka, ali uglavnom tajming hidrata ti je između, odnosno oko obroka, izvini, oko treninga, što je školski, znači ishrana kao da sam ti ja pisao. Ako mogu da se pohvalim, znači baš si je posložio odlično kada je u pitanju obrok, trening posle dva obroka. Pričao sam dosta tvoja ta neka izlaganja, tako da ima to i tvoj utjecaj. Drago mi je da je tako, hvala ti na tome. Reci mi, smatraš li ti lično da je baš neophodno dizati hidrate uopšte da bi došlo do hipertrofije, odnosno napretka mišićne mase? Iz svog iskustva, znači imao si period kada si ih jeo malo više, dobio si to i to. Period kada ih nisi jeo toliko, dobio si to i to. Znači, ta neka analiza tvoja. Pa mislim da, ali znaš, treba biti dosta, dosta opreza, znaš, ako se, da se postupeno diču, znaš, jer ako, sjećam se taj, recimo, kad sam imao tih 91-2 kg, tad sam baš jeo ono, dosta, dosta hidrata, recimo, sjećam se obrok pre treninga bi bio, ne znam, 200 grama keksa, 300 mlijeka i šećera i protein i znači, sve, i jeo sam, što kaže, sve što sam stigao i rastao sam, brate, ali nije to taj kvalitet bio, znaš. Tako da, dosta ljudi, ne znam, po meni da isto sve neke dijete dosta uzimaju, dosta nisko masti, znaš, tako, a po meni masti je, znaš, dosta je, što kaže, dosta lako može da se unosi, da se unesu kalorije putem masti i uopšte masti su potrebne organizmu, tako da, dosta unosim i kroz te masti, kalorije, tako da, treba biti, da je izbalansirano po meni. A hidrate, da, treba koliko čovjek može da primi, da apsorbuje, a da ga ne masti otprilike. To treba pronaći, razumiješ, eksperimenti. Bolje krenuti sa nižim unosom i pojačavati. Ja recimo, kad si neki malo jači trening odradim, recimo kad odradim noge baš dobro, onda pojedem posle treninga taj shake i te hidrate, onda posle toga još možda ubacim još jedan obrok sa hidratima, recimo čisto jer osjetim potrebu i mislim da ću to sagoreti bez problema, jer takav mi je neki trening i posle takav osjećaj imam reagujem na trening, da mislim kad odradim trening, da šta god jeo, ako sam ja odradio taj trening nako dobro i to, da to će sve da sprži, da se ugradi, znači višak će da, što kaže, neće otići u masne naslage. Tako, treba pratiti svoje telo, naravno, kako je svako istina, neko reaguje drugačije ili to. A isto je bitno ono što sam malo pre si pričao, kako šta naš u glavi kad nas prelomiš, znači napravi sebi takvu neku sliku, razumeš, to je to, nema varanja, nema to, zaboraviš na to i to je ona posebna. Pazi, meni uopšte nije neki problem, kao nekom jede mu se pizza, pije mu se Coca-Cola ili to, ja to ne jedem uopšte, niti imam želju za tim, čak naprotiv, ja sam
to mi stvara nekako, vidim nekog da to radi, meni je našo, što radiš to sebi, što uzimaš taj to industrijsku tu hranu, da ne kažemo smeće, možeš, ok, odjediti se nešto slatko, uzmi, ne znam, sušeno voće, urme, suvo grožđe, uzmi meda, uzmi banane, nešto, jedeti se, možeš, znači, jedeti god, koji god začin, koji god, možeš ti to sedeš, samo ima, postoji zdrava i kvalitetna opcija, znači, tako da uvek sam bio za te neke, uvek me privlačilo i ispunjavalo me kad jedem nešto kvalitetno, osjećam to, naravno, treba hrana da bude i ukusna, nije samo da bude, ali, znaš, na prvom mjestu mi je bio uvek taj neki kvalitet i ono, znam, kad jedem, ako jedem nešto, neku hranu koja nije, to desi se naravno i neka pizza ili nešto, kao neko je naručio pizzu, ja sad tu ajde kao pojede ovo, ono, i mi donesu, mi pošalju mi neku tortu ili kao evo, zato ja onda ajde kao naš, to kaže, pojedem, ali uvek imam taj neki, ja kao sad moram ovo da pojedem, naš neće, kak se zove, će mi napraviti nešto, uvek imam neku taj, ovaj, tako da je dosta bitan taj segment isto, kad stvoriš sebi tu neku, ovaj, svoju neku tu sliku, naravno, na tome isto možda se radi, recimo, kao i ono, hoćeš, ne znam, ljudi imaju problem, ono, puše duvanske cigarete, što kaže, i ono, uzmeš, gledaš tamo, imaju te neki filmovi, pa gledaš šta se dešava kad uzmeš to, naš, i ono, si, puniš se tu podsvest i radiš se tim nekim metodama, pokušavaš na kraju stvoriš tu neku verziju prema tome i uopšte odvikneš se od toga, tako da je moguće. Jasno, jasno. Ovaj, pitao sam te malo pre za ovaj, unos hidrata u masi, upravo zbog toga što sam čuo, ne od mnogo ljudi, ali od par ovaj, poštovanijih guruva iz sveta bodybuildinga, da se ozbiljan napredak dešava kada se čovjek ozbiljno zamasti. Znači, Ronnie Coleman koliki je bio u van sezoni, Lee Priest koliki je bio u van sezoni, znači baš su bili skoro gojazni, ali su posle bili i dosta veliki, pogotovo Ronnie. Ovaj, najgore od svega je što oni nemaju objašnjenje zašto je to tako i da li je to zapravo to. Ja iz mog iskustva ne mogu da dam neke ono, konkretne ovaj, analize, pogotovo mlađim što gledaju, jer svi prođu kroz tu fazu kao samo jedi više, jer više je bolje. I ja sam sam prolazio to, verujem da si i ti imao te ovaj, periode, pogotovo sa tim keksovima, mlekom pre treninga. To bi mogao da, pošto sad nisam ovaj, kažem, nekako mi ovaj mi je nekako bolje mnogo ovaj način da idem, da gradim kvalitet i da sam stalno u toj nekoj formi, ali dalje da rastem, ali verovatno taj neki ekstremni napredak, kada neko te ekstremne metode, jer ja sam tad stvarno bio ono što kaže zamašen i to, ali stvarno sam eksplodirao, znači u odnosu 2007. i odnosu na 2008. i uopšte u definiciji na takmičenju kakva je bila prvenstveno u toj veličini, znači to su ruke, ramena, leđa, sve je ono otišlo mnogo, mnogo gore, tako da verovatno ima i do toga da, kako se zove, da tamo ne znam, meni je tako neko da se dovedem u tako neko stanje, nije mi naš reprezentno, ti treba da predstavljaš, znaš, taj neki uopšte stil života i uopšte si takmičar, ne znam, reprezentativac, sad da bude ono kao kad se na takmičar, ti si neki debel, uopšte ne izgledaš kao sportista i sad kao bam, spremiš se za takmičenje, ti si izgledao drugo, ono, ljudima, pogotovo koji nisi iz ovog svijeta, ono, deluje to čudno, ne, malo čudno, nego baš ekstremno, tako da mi, ne znam, nije mi to, pogotovo sad za, kažem, za te neke kategorije, moju, razumeš, i ok, možda za, ako si za tešku kategoriju ili neku, baš hoćeš neku ozbiljnu masu, vjerojatno je to onda najbolji način, ali to eventualno odraditi jednom i onda se to, ne znam, godinu dana tako ići, pa se, znaš, ne znam šta je. No, nezdravo je pre svega, znači, tolika količina hrane, ovaj, ali dobro, ljudi ne prezaju. Znači, zdravlje se u ovom sportu ne gleda dok ne dođu problemi. Znači, tek kad dođu problemi, onda kao gdje smo zeznuli stvari, pogotovo sa onom stranom koja se bakće sa hemijom, ovaj, naravno, to je činjenica. Ovaj, kaže mi ovako, da te ne zadržavam još puno, šta bi poručio ovaj, momcima koji su na početku. Znači, neki savjet kao stari vežbač i neko ko je prošao ono celu priču.
šta bi mogli da rade, da ne kažem šta bi samom sebi poručio da se sretneš sa tvojom verzijom pre 20 godina. Da, bravo, to je ovaj odlično pitanje. Pa prvenstveno je to da tu istražuju dosta vezano za trening i da na treningu da kad odeš u teretanu, znači došao si tu da treniraš, znači telefon ok, ne moraš da ga gasiš i to budi tu, ali fokusiran si isto kao sad odeš, ne znam, treniraš rukomet, košarku i to i ti sad na svak ono, kontranapad ti odeš kao pogledaš na treningu, znači, šutiraš pa malo telefon, ne možeš, znači moraš budeš fokusiran na trening i istražujte, znači evo kod Miloša na kanalu stvarno ima, dečko potrudio se, stvarno ima što objašnjene sve vežbe, ono osnovne, kako raditi hvatovi, kako položaje, sve to. I držite se tih nekih osnova i trenirajte, što kaže, trenirajte jako. Znači, trenirajte u ta forma pokreta da bude dobra, uopšte težina, znači nemojte ono, da radite te, da se takmičite, pogotovo ako hoćete taj neki bodybuilding i to, da se takmičite u ko će više da podigne u benchu ili ne znam šta, ok, treba ići na te neke težine i probijati povremeno i taj probati i maksimum i na benchu i na tim nekim vežbama, ali trenirajte pametno, znači prvenstveno oko treninga se bazirajte, istražujte tu i nemojte mnogo ono da čitate neke te stvari, da idete mnogo daleko, držite se tih nekih osnova i što se tiče ishrane, ono, gledajte da jedete što kvalitetnije i da imate te neke redovne obroke i to je neko to zlatno pravilo što kaže u knjizi atletska gimnastika, to mi je ostalo urezano, taj zlatan trougao trening, ishrana i odmor. Znači, isto je mnogo bitan taj odmor, taj san, isto na vreme san, nije isto sad ti legneš u tri noću, tu si nešto razbudio, pogotovo kod mladog organizma, ti hormoni i sve to kad kreće treba da se luči i sve to, vi ste tad budni i onda ustaneš nešto ko, ako hoćete stvarno, mislim, radite što kaže kako vam je slobodna volja, ali ako hoćete neki napredak i to, ispoštujte to prvo, taj trening, te ishrane, znači da i ono, ne morate se mnogo ni opterećivati sad oko te ishrane, gledajte da ispoštujete što kvalitetnije možete i na vreme, u otprilike isto vreme da jedete te neke obroke, te neke principe, ovo što smo pričali sad oko treninga, te hidrate, kad šta, taj neki tajming, da ispoštujete i ono, trenirate fino, jako, i šta znam, da budete ono, bitno je da vodite računa o svom telu i da predstavlja taj sport kako treba, ona dostojan taj neki način, znači da i to što se tiče vezano za bodybuilding i za teretanu, a što se tiče ovaj života i to, gledajte, budete ono što bolji ljudi u svakom smislu te reči, da se držite tih nekih moralnih načela i da budete pametni, mudri i već sve najbolje što kažem. I da, želeo bih poželim se srčne, pošto ovo otprilike ne znam kad će biti emitovano, ali radimo otprilike tu neku novu godinu, pa svima koji prate ovaj kanal srećna ta nova godina i božićni praznici. Evo, čuli ste uz čestitke šta vam je čovjek poručio, Burazaru, kaži mi tvoji planovi za dalje, znači koliko sam razumeo iz ovog razgovora, spremaš se za proleće. Na proleće nam je ne svetsko nego evropsko prvenstvo, da? Pa jeste, ono, planiram, što kaže, u sljedeću godinu da izradim i prolećni, i to je, da, sad na sljedeća godina, ovo što nam dolazi, upravo da izradim taj prolećni i jesenji deo takmičarske sezone, znači na prolećnom dijelu, naravno, prioritet je to evropsko prvenstvo, koje je ove godine opet u Santa Suzani, Španija, isto, na kojem je, što kaže, sad sam na ovome, na svjetskom prvenstvu bio na deobi prvog mesta od Evropljana, tako da što kaže sad još više imamo motivacije i želje i sa tim i što kaže vidim još da sam, znači, napredak, jer znam da koliko sam bio od prolećnog sezona ove godine, koliko sam se popravio za jesenji deo, da mogu još ako napravim, a verujem da hoću i ubeđen sam u to, već i sad vidim neke te rezultate, da će se napraviti ta još jedna stepenica u tom nekom mom izdanju i cenim da, verujem da će to
to kaže, nadam se da će biti dovoljno, mislim, da će biti dovoljno da se napravi taj neki željeni rezultat, a naravno željeni rezultat je medalja, naravno. Naravno uvek, što kaže, kad se spremamo, spremamo se na najviši rezultat, ali na evropskom prvenstvu i medalja da se uzme, to je ono što je god boje, je ona je zlatna, što kaže, ali spremamo se na najviše, što kaže, ciljeve, tako da to evropsko je sad na, to mi je ono, prioritet, naravno ima i to balkansko prvenstvo, postoje mogućnost isto, ovaj, dosta mi je atraktivno, tad to ću sad još i vidjeti, naravno, zavisno je od ove situacije, kako šta, što kaže, što tiče kretanja, putovanja, da nikad se ne zviš da je sve otišlo ono što kaže ono malo, malo neku, nekom drugom pravcu nego što je ovaj, nego što smo zamišljali, tako da ne možeš baš da misliš 100% da se opustiš ovaj, što tiče toga, ali ovaj, da, Mr. Universe ovaj, se ponovo pravi taj u Češkoj, u Pragu, bit će taj evropski Mr. Universe, tako da možda i to za proleće i naravno na jesen bio je državno prvenstvo i svjetsko prvenstvo, tako da to mi je tam neki... Jasno. Znači, mister... Ta evropska svjetska prvenstva, kad ta velika takmičenja, kad predstavljaš svoju zemlju na... Jer sam odrastao sam tako kao iz sportske sam porodice i stalno sam gledao te naše neke sportiste, uvijek mi ono bilo je kao naš da predstavlja, kad bila bi mi neka čast i ono najveće zadovoljstvo i to me ono baš motiviše da predstavljam svoju zemlju, da pokušam da to kaže da donosim, da je ono to kaže da je predstavim dostojno i da pokušam da ostvarim najbolji mogući rezultat, znači to mi daje neki dodatni taj motiv i neki želju za treningom, za spremanjem, za svime. Za nulama? Ja, i za nulama, i za kardio. Kardio, da. Ovaj, kada si spomenuo rezultate, molim te samo da malo zarotiraš ta tvoja isečena ramena da vidimo šta je tu u pozadini. A, tu je. Aha. Ima tu gvožđurije dosta. Božuri, ovo je sad zadnja ovaj, sa svjetskog prvenstva, to je peto mjesto, ali ću davali ovako medalje, ovaj, što kaže fine, tako da za dlako je sad, kaže, izmakla ta medalja, bio je na dobi sam četvrto mjesto sa tim Italijanom, ovaj, šta znam, evo ima ovdje, da, zanimljivo, kuka sa ovim čovjekom. Poznat mi je taj čovjek, baš. 2008. je on kad je bio na seminar. Pa ništa, šta tu ima malo nekih priznanja i to balkansko prvenstvo, ovo je sa evropskog, ovo su neki moji pehari još iz ovih Novica Pavuljiči 2007. Ovo je iz ove godine, imam evo ga, ovo je iz Jagodine, taj ovo je pivnice, taj apsolutni, ovo je prvenstvo države 2007. što sam uzeo, dobro, iz Rumunije, od evropskog ima, brat mi je bio, ovaj, brat i otac su mi se bavili boksom, brat je bio 4 puta prvak Jugoslavije, to je Srbije i Crne Gore u boksu, a i otac je imao, ne znam, preko 100 mečeva u ono vreme u boksu bio je, ne znam, taj, pošto mi, ja sam rođen u Hrvatskoj, tad smo živjeli, tad je bilo prvenstvo, to je SFRJ, Republika Hrvatska, tad su bile prvenstva republička, pa onda ko pobedi ili prva dva, tri mjesta, već kako se republički ide na državno prvenstvo, bio je, ne znam, dva puta treći i jednom drugim u Hrvatskoj, što je ono vreme 70-ih i to baš bio ono značajan uspjeh, pogotovo tad u boksu smo bili, bila prva i druga liga, boksovali su tu drugu ligu, boks je tad bio stvarno, brat je kao junior i pionir bio baš veliki talenat i to je bio u planu i za te neke olimpijske igre u Sidneju i sve to, ali je nažalost ono naš samo kako je sport je ono korumpiran i to i kao i uopšte i ne vodi se računa o mladim talentima i tako to i onda je, pokaže, ali dobro, ono, tišao je nekim drugim putevima, što kaže, ej, sad je, da, ovaj, ponovo se vratio, to radi kao, što on živi u Sjedinjenim Američkim Državama i tamo je pokrenuo neki bokserski klub i
puno baš u tome trenira te decu i tako uživa u tome. Ostoje u sportu čovjek, znači ti si ovaj, sa sportskim pedigrejom, što mislim utiče definitivno na, na radnu etiku i stvaranje ovaj, radnih navika. Ovaj, Burazeru, jako mi je drago da smo popričali, jedva čekam da vidim kakav ćeš paket da spremiš za ovaj, prolećnu polusezonu. Očekujemo definitivno ulaz u top 3, jer sada kada nema ovih ovaj, ne Evropljena, trebalo bi da, da se konkurencija taman rastrese toliko da možeš da se lagano ušunješ pa da, da Bog i pobediš. Ovaj, ja, tako da bude. Hvala ti na, hvala ti na izdvojenom vremenu. Ovaj, pratimo se i dalje, baš ću, baš sam, ovaj, kažem, fan sam pre svega, jer ono, prikazuješ neverovatan, neverovatan ovaj, paket, imaš ono sve što treba da ima jedan builder, ima sve ko tebe može vidjeti, na tome ti svaka čast još jednom. Ekipo, ovo je bio Aleksandar. Hvala tebi ovaj, na što si me ugostio na tvom podcastu i stvarno je bilo zadovoljstvo što kaže ovako malo da počaskamo i što kaže nadam se da na proleće na nekom otakmičenju da ćemo se vidjeti i da ćemo malo još popričati. Svakako na vezi smo preko veze i ovaj, preko mreže i kako ti kažeš ekipo, pratite Miloša, stvarno je stvarno njegov kanal ovaj, svima preporučujem i može baš, baš dosta korisnih stvari da ono što smo pričali, ako vas interesuju oko treninga, oko ishrane, oko bilo šta vezano za, za bodybuilding, zapratite Milošov kanal i što kaže, hvala ti još jednom, pa pozdrav, vidimo se. Hvala tebi Burazeru, ovo je bio gospodin Cvele, Aleksandar Cvetković, reprezentativac Srbije u bodybuildingu kategorija Games Classic. Nadam se da vam se podcast dopao, ako jeste, klik na like, želite li još klik na subscribe, a predloge za nove goste slobodno ostavite u komentaru dole. Veliki pozdrav od brata Cvelete i mene, mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav. Topčina, brate, topčina.